Nema veze što ja. Tako da još uvek kažem ti nemam tu procenu. Da li je njihov psihološki problem ili je reality show. Majo. Eto, to je moje. Pošto si bliska sa Željkom. Uh-huh. I on ima poštovanje prema tebi i zavoleo te, voli da provodi vreme sa tobom. Kako bi ti njega savjetovala da se ponaša u odnosu sa Majom i uopšte za njegovo ponašanje? Pa, ja mu nisam mama, naravno. I drugo, smatram da svako ima pravo i da uništi svoj život, kao što ima pravo i da ga unapredi. Željko nije materijal otvoren za razvoj, niti je mnogo otvoren da primi. On mene voli, poštuje, ja isto, meni je jako simpatično. Sve to sam videla da on nije, za razliku od Žarka, otvoren da primi neke informacije. Ja sam mogla sa njim da uradim neke tehnike disanja, da mu pomognem sa tom, da kažem, ne agresijom, nije on agresivan. To se videlo da ume da se kontroliše kada je...